snimam put, jel tako? Put, da. Kome svira? A? Ne svira nama, nemam pojma, ne znam. Svira ovaj što išao u susret. Svira nama. Nemam pojma. Mi mu nismo smetali na putu, tako da... Ja me smeta ovaj što ga pretiče. Možda. Ne znam, gledam u telefon da li snima kako treba. Nema još uvek ništa. Imamo jedno vizo. Gas. Gas. Gas.